Nala, okupi ostale lavice i moju majku. Ja idem kod Skara. Sarabi! Da, Skare. Gde ti je sada odred za lov? Zašto ne radi svoj posao? Skare, shvati da nema hrane. Krda su se odselila. Ne, samo se ne trudite dovoljno. Gotovo je. Više nema ničega. Imamo samo jedan izbor. Da napustimo plemensku stenu. Ne idemo nikuda. Time si nas osudio na smrt. Onda neka bude. Nemaš pravo. Ja sam kralj i mogu da radim šta hoću. Da si upala kralj kakav je bio Mufasa. 10 puta sam bolje od Mufase. Mufasa, ne, ti si mrtav. Mufasa? Ne, to sam ja. Simba, ti si živ. Kako je to moguće? To nije važno. Ovde sam. Simba. Simba. Tako sam iznenađen što te vidim. Živog. Daj mi jedan dobar razlog da te odmah ne rastrgnem. Simba, imaj razumevanja. Teret koji nosi vladar Više nije tvoj. Povuci se ili... Ja bih da, naravno. Međutim, postoji jedan mali problem. Vidiš? Za njih sam ja kralj. Za nas nisi. Simba je zakoniti kralj. Odluči sam, Skare. Povuci se ili se bori. Zar mora to nasilje? Ne bih volao da budem kriv za smrt člana porodice. Jel se slažeš, Simba? Neće ti uspeti. To sam prevazišao. A tvoji verni podanici, da li su i oni prevazišli to? Simba, o čemu on to govori? Dakle nisi imao svoju malu tajnu. Pa Simba, sada je prava prilika. Reci im, ko je kriv za Mufasinu smrt? Ja sam. To nije istina. Reci mi da to nije istina. Jeste. Vidite, on je priznao ubico. Ne, bilo je slučajno. Da nije tebe, Mufasa bi još bio živ. Ti si kriv što je mrtav. Poričeš li to? Ne. Onda si kriv. Ne, nisam ubica. Simba, opet si u nevolji. Ali sada te tatica neće spasiti. Sada svi znaju zašto neće. Simba! Što mi je ovo poznato? Gdje sam već vidio ovu scenu? Da, setio sam se. Ovako je izgledao tvoj otac pre nego što je umro. Evo i moje male tajne. Ja sam ubio Mufasu. Ubico! Nemoj, Simba, molim te. Reci im istinu. Istinu, ali istina je u oku posmatra. Dobro. Ja sam kriv. Hoću da te čuju. Ja sam ubio Mufasu.